Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio. Uspeli ste da doživite neke zrele godine kao čupavac sa ekrana. Kako se nekad gledalo na to, kako se sada gleda i da li vama sad, recimo, vaša deca govore tata, pa kao ta kosa, to sve, taj fazon? Tu ćeš morati ti da mi odgovoriš. Kako ti mene vidiš, kako sam ja to, šta je? Ja sam drugo, ja sam rokirka, možda... Ovo sviđa. Pa zbog toga i pušta. Meni ne bitan onaj treći. Nemate nameru da se šišate? Da ne, nikako. Pa neće, to će samo da otpadne kad bude treba. Mislim da neće. Kao šta koristite od balzama za kosu? Ništa, ja kažem čerki, pa što na bilo kruku, izmisli bre neku pomadu, pa kaže, gle tata, kako mi kosimo da prodamo Boga, da prevarimo narod, narod se vara svakako i tako da. Ništa ne koristim. Koristim samo muziku, rock and roll, pomalo piće, druženje sa tom i sa dobrim ljudima. Sa koliko godina mislite, pošto imate i decu, sa koliko godina mislite da je klincima dobro da počnu da odlaze na koncerte nekih velikih grupa i sa koliko je bezbedno da ih vodimo? Pa to nisam nikad razmišljao. Ja sam primetio ljude koji sa 2-3 godine dete nose, pa naš pusti ga u muziku da mu nešto lupa u srce. Znači, postoji nauka koja o tome priča. Kao što je sad muzika, ona po 115 otkuca neka tableta i ti ne znaš šta da radiš, znaš, tableta ti kuca odavno, super bilo, ne znam čemu se radi. Tako da, verovatno, nauka može i da priča o tome kad dete da voziš. Ja nisam decom maltretirao muzikom nikad, nisam im ništa puštao da bi im rekao je ovo je lepo ili nije. Selekcija je njihova stvar, znači sredina mora da uradi neku priču, a ja sam samo pored toga se šeto, radio svoj posao, tako da je. Ja vidim da one imaju vrednosti van muzike, znači te neke vrednosti koje zabereš u muzici, to su vrednosti u životu. To su vrednosti moje malo dete, malo, ona devojka sada, prvi put kad je došla na izlog, ona je onako pokazala koje ćeš ti cipelice, znači od 1000 cipela koje su meni izbezumljene, znači počeo sam da se šamutim, pokaza dete od 3 godine cipele. Ja gledam i kažem ženi, jesi ti baš pokazala ovaj najskupi cipel? Nisam, veruj mi. Drži se za oči, kune se žena. Mala je uvek imala tu percepciju da sve što vidi, oseti šta je što. Znači, to je muzika, to je takva neka priča. Znači, najskuplje cipele, najskuplje patike, najskuplje bluze, najskuplje, ništa ona ne zna šta je to brand. Znači, ništa šta tu piše, to joj se sviđa. Rekao je jedno. Idi, dete, kvalitet. Tako i kod izbora muzike. Jeste, pa jeste. To je ta priča. Znači, ne maltretiraš ih muzikom, nego si nešto pored njih normalan čovjek. Dobro, kad ste vi kao klinci počinjali u Nišu svoje vremeno i kad ste bili predgrupa Gali, jeste razmišljali o tome da ćete postati ti isti čupavci sa ekrana ili ste samo svirali i niste uopšte razmišljali šta će dalje od toga da bude ili ste maštali da ćete biti poznati i ovoliko veliki? Pošteno, ja sam razmišljao da ćemo biti veliki, ali nisam razmišljao da to postane deo mog života. Jednostavno, osetio sam snagu neku benda. Svirao sam ja pre ovog benda sa nekakvim svojim bendom i tu nisam osjećao tu priču. Tomica, gitarista sa svojim bendom i tu smo svi nešto mi, ali nedovršeni. Znači, postoje bendo i bendo i onda smo se nekako našli da počnemo zajedno svirama i tu smo već osetili tu snagu. Znači, osetili smo nešto što ne znam na čega će da iskoči, tako kaže, ali osjetiš da tu ima nečeg što je mnogo jače od samo prosviravanje, samo reprodukcije, samo zabavljanja publike. Onda želja naša da komponujemo, da nešto kažemo, znači sve to nekim putevima išlo, zato smo otišli na Suboticu. Mi smo dotle dečački pobeđivali na gitarijadama okolini Niša, bili dobri, bendovi drugi koji nas poznaju kao kad se mi prijemo, ok, prvo je vaše mesto, oni se bore za drugo, znači, ali to je baš ono kao Đoković kad igra protiv dece. Došao Đoković, on je prvi, gotovo. Došao Kerber, mi smo bili Kerber, smo grupa top u to vreme. E onda su malo i sami osetili, da vidimo mi gde smo mi u toj Jugoslaviji. Da li smo toliko dobri, mislimo da jesmo, da smo slušali koncerte i tako dalje, nismo videli da fali tu nešto, ali smo zvezde doživljali kao zvezde. Skidali kapu za sve što valja i spuštali kapu za ono što ne valja. Osetili tu razliku da vas gledaju kao zvezde, kao što ste vi gledali neke druge? Ne znam, to je krenulo kad se prodalo sve, kad su počeli da se pune koncerti,
kad prvi redovi pevaju tvoje pesme, onda je to ona priča koja ti potvrđuje da si nešto u životu uradio. Da biste sad mogli da se vratite, da proživite još jednom, recimo, 87. godinu kad ste imali preko 200 koncerata, da biste imali sad volje i energije za tako nešto? Pa ja mislim da imam i sad energiju, ja lično mislim da imam energiju za sve to. Ja i dalje nosim dve torbe i putem avionom, kad ne stignu oni, ja čekam i neki rezervni bend sa najdom sviram i tako dalje, i stignem i to i vratim se vamo. Ne znam, mislim da imam tu dodatnu energiju, neki dodatni špric kod mene postoji. To je adrenalin koji se diže muzikom, publikom, bajkerima, dobrim ljudima, mnogo dobrih ljudi, mnogo dobrih drugara, iskrenih ima. Znači, ne ljudi koji te vuku u neku magiju drugu, nego stvarno prate sve to i ja rade njih bi skočio, ono, ne znam da. Znači, to te vuče, jednostavno, muzika je zlo jedno. Je li vas to vuklo da se vratite, da se skupite ponovo, posle toliko velike pauze. Mislim, ja znam koliko smo se mi obradovali kad smo vas čuli posle mnogo, mnogo vremena. Kako je vama bilo da se ponovo skupite opet ta ekipa da svira te pesme i da vidite da ta publika i dalje toliko voli te pesme kao i pre? Pa nismo se mi nešto ni rasturali pa skupljali, nego su malo mili bili anonimni, nismo nešto ulazili u koncertne aktivnosti, malo se smirili, pa onda neka priča ratova koja nama ne odgovara, mi granice ne volimo. Ta priča da ja dižem i dan danas kad pasoš vadim ličnu kartu, to mi je ono baš strašno. Jer ja hoću samo da prođemo, vi to uzmite kom trebate, ja sam roker, znači nemam granice i pokušao sam takav da budem, da, volim svoj narod, nacionalista i jesam, šovinista nisam, jesam za borbu za svoj narod, maksimalan, ali da mi budemo bolji ljudi. Znači mene i u ovom okruženju celom interesuje stvarno kakvi smo mi. Znači, ovo je moje, gde treba da živim ja i moji prijatelji, gde hoću da se osjećam relaks i za to se borim. Ali neki, nikako šovinističke priče, to mi toliko smeta. To kad gledam iz Hrvatske, da priče, to pripada nekim bednim ljudima, ne znam kako to da ne zove. Rock and roll nema tu priče, nema nacionalnost, nema vreme, nema ništa. Ponosan sam što sam rocker, ne podvlađujem nikom, mislim da smo dostojanstveni dan danas, ceo bend ovaj je vrlo dostojanstven na putu koji neće umenjati. Pokušaj je bilo puno, ali nismo to. Ta publika koja nas prati, ona zna ko smo. I dalje vas smatraju s pravom jednim od najboljih vokala na prostorima bivše Jugoslavije, ali meni se nekako čini, posmatrajući ove klince koji sada sviraju rock'n'roll, da mnogo manje obraćaju pažnju na to kakav im je vokal. Da postoje nekakvi bendovi, vokali koje biste vi, recimo, koje ste primetili, koje biste mogli sada da izdvojite u odnosu na sve ostale. Nekad se nekako, čini mi se, podrazumevalo da u rock bandu vokal je vokal i frontman. Čini mi se da nedostaje frontmana danas u rock bandovima. Ne znam šta kažem, ne znam da li publika više želi da sluša to, tako da li se to nameće kao geg ili trik, da li pričamo o tekstovima, tekstovi fale, ne sa vokalom. Pa mislim da postoje vokale, ali naš bendovi otaljavaju posao reproduktivom nekako i nečim, nemaju ni šanse nešto da se pokažu. Malo je festivala koji u pravom smislu rade na autorskim bendom. Reprodukcija je zavladala svuda, bedna kinta pravi neku drugu priču. Ne znam, nisam o tome na taj način razmišljao da bi sad ja pravio neku analizu svega toga. Ja mislim da vokal mora biti dobar, čak i ako svira nezahtevnu muziku, znači i u punku vokal mora biti, nije to samo izvikivanje. Ima tu bendova koji se bave repom, bave se tim nekim pravcima, ali to izvikivanje nije uopšte banalno. Izvikivanje u 4 tona je baš onako usklađeno, glumački, recitativnost, znači reči se čuju, razumeju. Primetio sam puno bendova koji dobru karijeru prave na vrlo malim moćima glasovima. Znači, nije to baš, ne trebaš biti toliko moćan u glasu koliko moraš biti moćan u glumačkom, da imaš reč, da imaš to izgovoreno, da imaš dikciju, da imaš sve to, da to sklope 2-3 vonka. Tako da, ne znam, to je pitanje stila. Niko ne svira stilski zahtevnu muziku da bi pevač trebao da peva. Tako da se tu provuče, sve živo, svaki trik prođe, to su valjda teže što kraće doći do popularnosti, ne da se presluša, ne znam ko koga kopira više, ali
cela priča je napraviti nešto što si autor. Kopiranja svi prepoznaju, svi kaže, super je, sviraš kao ovi, super je, sviraš kao ovi. To je super, ali kratko udah, nisi ništa rekao, nisi ništa ostavi, sam znaš da lažeš, to je najgora varijanta. Kad ti nastupaš i kradeš nečije priče i patike i garderobu i ništa svoje nisi uradio, posle toga kad se sabereš i odezmeš, vidiš da si lagao sebe, a to je najbolnije. Publika za publiku. Svevremeno, kad ste i počinjali, kada ste postajali veliki i važni na ovoj našoj sceni, bilo je još nekoliko bendova koji su baš iz Niša došli, koji su bili veliki i jaki. Čini mi se da dugo godina, možda čak i decenija, nijedan toliko veliki bend nije došao iz Niša. Šta se dešava sa niškom scenom rokerskom? Ima dobri bendovi, bilo je dobri bendovi, jednostavno stanu. Znaš kako, kad neko ne završi svoju priču, onda mu uvek neko nešto kriv. Niko nije imao boljih uslova, svi su mi naštartovali odavde i mi smo išli do kraja. Nismo to hteli, prepoznali. Neko ko nije prepoznao, nije napravio ništa toliko i vreme. Znači ja to sa srećem, prave se filmovi i tako dalje, nama smeta, ovo je smeta mi ono, prešao se na crveno, nešta. Niko tebe nije smetao, sam si sebi smetao. Znači moraš biti uporan, moraš biti dostojanstven, moraš znati šta hoćeš, moraš prepoznati sebe, da bi nešto napravio u životu, pa onda ne znam, to je odluka, ja sam rizikovao ceo život da budem roker, ja, znači ceo život, majka pokojna dok nije umrla je rekla završi fakultete, dva sam terao do kraja, nisam nijem teo završiti. Jedan sam došao do kraja neku građevinu i dolazi ljudi mi uplaćuju ispit samo da završi ako ne interesuje. Jednostavno, takav sam tip, ja ću rizikovati ceo život za ono što prepoznam. Prepoznao sam to u 7. i 8. godini, vidio prvu gitaru u 10. godini i dan danas se sećam te gitare, ne znam da li to bio Fender, ličio mi na Fender, to su bili ovi bendovi Elipse i ova čuda nekakva, kad sam ja to doživio, šta ovo radi ova gitara, kad sam čuo zvuk te gitare, ja sam završio u životu sa svim odlukama i znao sam tačno šta hoću, hoću da sviram. Šta će iz toga da izađe, to uopšte ne interesuje. I dan danas me ne interesuje. I dan danas sam samo roker i ništa tu nisam planirao, to mi se događa i toliko sam srećan što sam ovdje u ovom trenutku i kad dođe ona priča i ti ako pitaš šta bi ponovo radio, nemoj to da pitaš isto. Da li ti fali nešto, ne fali mi ništa što nemam, znači nisam ih htio da imam. Ne fali mi ništa, ja sam srećan čovjek, imam puno pesama iza sebe, imam dobar bend, imam nešto što sam sam svojim rukama uradio, imam taj svoj glas Bogom dat, koji ničim ne gajim. Znači, ja sam baš ovo nemaran totalno, u spavanju, u svemu, znači ne menjam krv ko Mick Jagger, ne radim ništa to, idem kod doktora, znači. Idem za ništa. Jednom su mi rekli kako masnoći imam pre 4-5 godina. Normalno kad je Božić da ima masnoće, na pihtije, na sve one klope i kažeš si išao poruku, nikad bre stoko je, ne interesuje me to, crknem kao kuće, ja sam kuće. I tako nek mi se desi, šta su ti, kakvi, nemam nikakve te gobe, hvala Bogu, uživam u svakom trenutku i tako sebe vidim, do kraja vidim sebe na sceni, dokle god budem mogao da pevam, dokle god budem imao kome da pevam, pevaću. Tvoj život, tvoja muzika, Rock Radio.